Osnovnu školu Jovan Jovanović Zmaj u Obrenovcu posjetila je urednica i novinarka popularne emisije Beogradska hronika sa RTS-a, simpatična Rada Đurić. Učenici novinarske sekcije imali su priliku da razgovaraju sa iskusnom i talentovanom novinarkom koja je imala strpljenja da da odgovore na sva njihova pitanja. Ja prvo decu iz Obrenovca poznajem zato što su oni, mi smo se upoznali već u televiziji, deca su dolazila u televiziju da novinarska sekcija da obiđu RTS i već smo se na neki način upoznali. Drugo, to stvarno nikada nije teško. U stvari, nije da nije teško, sa decom je i teško i lako. Ja nekako volim da verujem da se deci sviđam i izgleda da smo se negde prepoznali, ili sam ja ostala večito dete ili su oni ozbiljniji nego što mi mislimo. Sve u svemu, izgleda smo našli pravu meru i da smo uspeli da se razumemo. Ja sam naravno uživala kao i svaki put kad razgovaram sa decom i naravno da sam svaki put iznenađena pameću koju ta deca imaju i načinu na koji oni u stvari vrlo jednostavno razmišljaju, vrlo logično i kako mi nekad zaboravimo koliko su oni odrasli i zato volim da se družim sa njima i zato verujem u to da će njihovo vreme, odnosno njihovo vreme dolazi, odnosno da je naše vreme njihova budućnost i uvek sam, kako da kažem, obradovana posle tih susreta jer ja vidim da u tom smislu tih malih heroja i tih malih junaka i tih malih mislećih ljudi ima na sve strane i ono što ja njima uvek poželim na kraju našeg svakog susreta to je da se ne menjaju, da ostanu hrabri i da nam donesu bolju budućnost. Učenici su bili raspoloženi po završetku druženja sa Radom da sa nama podele utiske. Naša gošća iz Beograda, odnosno iz Beogradske kronike, nam je lepo objasnila šta je to televizijski posao. Mislim da je mnogo doprinela zato što, pored svega ružnog što gledamo na televiziji, možemo nešto da naučimo od nje, nešto lepo. Šta vam je ostalo najviše osjećanje što je Rada danas? Pa da ne treba da obraćamo pažnju toliko na nečije mišljenje i da radimo to što volimo. I da ako nešto kažemo kako ne treba ili ispadnemo glupi pred kamerama ili bilo šta, da ne treba da se postidimo ili nešto, da to nije bitno. Da je to sasvim normalno za ljude. I u narednom periodu biće nastavljena tradicija gostovanja poznatih ličnosti u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj.